Na društvenoj mreži Twitter počela je masovno da se širi fotografija našeg glumca Nenada Okanovića, kojeg predstavljaju kao ukrajinskog vojnika. Pojedinci iz Ukrajine predstavili su glumca kao vojnika koji je poginuo. Ovo je vojnik iz Ukrajine koji je uništio most u Harkovu i kao heroj umro. Njegovo ime je Olegski Štepaneko Okanović. Ukrajinski mediji, inače, otkako je krenula oslobodilačka akcija Rusije, agresivno i zlonamerno šire lažne vesti. Kako u svojim medijima, tako i na društvenim mrežama. Koliko daleko su otišli pokazuje i ovaj post koji je objavljen na kom je naš glumac predstavljen kao poginuli vojnik. Ovim povodom portal 24/7 stupio je u kontakt sa Okanovićem koji je kratko prokomentarisao ono što se danas dogodilo. Ne znam šta bih vam rekao, video sam to, od jutro sam dobio 1000 poruka, stvarno je to strašno. U svakom slučaju je bez veze, strašno je to. Društvene mreže šta rade, rekao je on pa dodao. Nije da ja ne želim da komentarišem događaje i da ne želim da se mešam, ja sam već umešan ni kriv ni dužan, zaključio je glumac.